Poklon paket knjiga darodavca grada Pirota dobija Anđelija Madić. Srećko Stojanović, dobitnik je poklon paketa knjiga, takođe od grada Pirota. Stanuje. Poklon paket knjiga od grada Pirota dobija i Teodora Pejčić. Danica Gocić, dobitnik je poklona koji je obezbedio Dom kulture Pirot. Dom kulture obezbedio je poklon i za Danila Gotića. Kalina Malino, dobitnica je poklona koji su obezbedili izdavači na 24. salonu. Irena Minić, dobitnica je poklona koji je obezbedila Narodna biblioteka Pirot. Dunja Stamenkov dobija poklon paket knjiga od Muzeja Ponišavlja. Sportski centar Pirot darodavac je paketa koji dobija Andrej. Oliver Stamenović je dobitnik poklon paketa knjiga, darodavac je javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Ovo javno preduzeće obezbedilo je i poklon za Dunju Ćirić. Javno preduzeće Komunalac obezbedilo je poklon paket knjiga za Veljka Ćirića. Takođe poklon paket knjiga od javnog preduzeća Komunalac dobija i Svetlana Radenković. Javno preduzeće Gradska toplana daruje Nataliju Aleksić. Od Gradske toplane poklon dobija i Minja Minić. Sava Cenić je dobitnik poklon paketa knjiga, darodavac javno komunalno preduzeće Regionalna sanitarna deponija. Takođe ovo javno preduzeće daruje i Marinu Panajotović. Dunav osiguranje darodavac je poklon paketa knjiga za pripremno predškolsku grupu vrtića Neven. I Živojin Mišić je dobitnik poklon paketa knjiga od Dunav osiguranja. Rekord daruje Aleksandru Golubović. Ekonomska škola Pirot dobila je poklon paket knjiga koji je obezbedio Puls sistem.
Dom kulture Pirot nagrađuje i Bojanu Jovanović. Još jedan dobitnik poklon paketa knjiga od Doma kulture je Petra Ćirić. Danijela Đorđević dobija poklon paket knjiga, a darodavac je Dom kulture Pirot. Iliji Stamenoviću poklon je obezbedio Dom kulture Pirot. Nemanja Kostić dobija poklon od grada Pirota. Grad Pirot daruje i Ninu Veljković. Poklon paket knjiga od grada Pirota dobija i Angelina Tošić.